Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ljudi moji, današnji video neće biti video kao i svaki drugi. Kao što vidite po samom naslovu i thumbnailu, pokušali su da mi hakuju kanal. To jest ne da mi hakuju, nego da me skamaju, ali praktički ono da mi uzmu kanal, jel? I ovo me jako nervira što se dešava sa YouTubeom i sa Googleom. Uglavnom ljudi moji, kao što možete vidjeti ovdje, znači trenutno se nalazim na mom biznis mailu, znači koji mi je napravljen za marketing, za sponzore i za tako sve ostale džidža koje su za moj YouTube kanal. I ja tu dnevno dobijam jedno 5-6 scam mailova sigurno. To jest kao od kompanija, evo danas u 8:13 sam dobio novi mail i volni.cz. Znači uglavnom su iz Češke čini mi se, ili je možda samo takav domain, nemam pojma. I vidite on sad tu kaže kao hello, ja sam PR menadžer mobilne igre Black Desert Online, ovo ono bla bla bla. Sve to kao cool ovo ono, ništa te ne kaže ono koliko će para da ti da ili šta ti ja znam, da ne izgleda ko skamer. Ali sam znači, mail je kritičan, ako se slažemo. Znači, kolab volni.cz, znači to... A da je stvarno PR menadžer, imao bi drugačiji mail. Ja sam već radio sa developerima igrica poput Raid Shadow Legends i znam kako to sve funkcioniše, ali neko ko ne zna, može vrlo lagano da bude hakovan, to jest da mu uzmu nalog. Zamislite, meni sad uzmu 2 godine mog rada, 126.000 subscribera, ode brate, ode sva zarada, ode sve, znači kao da nisam ni radio, razumeš, kao ćeo zdravo, ovako ti uzmu i ne možeš ništa da uradiš. Možeš da se javiš supportu, ali da li oni mogu da ti vrate ako ti uzmu i password, i mail, i sve ti promene, džaba ti brate bilo. Ali šta mi je bilo vrlo zanimljivo, neki dan su mi poslali mail Vikings War of Clans Manager. Ovo mi je isto već bilo poprilično ono sumnjivo, ali rekao, ajde da im se javim baš da vidim šta će da mi kažu. Znači, kao što možete vidite, mail je PR manager 6online.ua WTF. Znači, opet neki čudan mail, razumeš, poprilično skamerski. I kaže, zdravo, ja sam Rebecca Beaton i reprezentujem mobilnu igricu Vikings, developer je Plarium. Plarium je developer Raid Shadow Legends s kojima sam već radio. I znam da su oni iz Belarusije ili tako nešto. I sad ona kaže ovde kao, imamo kampanju da promovišemo našu igricu, da dovedemo nove igrače i da stare vratimo, bla bla bla. Izabrali smo YouTube kao za promociju. Sad kaže kao, vidimo tvoj potencijal i zanima nas da li bih hteo da radiš sa nama. Kao gledamo napred da te vidimo u našem timu. Poprilično je sigurno da zajedno možemo da sašta dostignemo. Kao, mislim, ono, poprilično WTF mail. Nisam ovakav dobio kada je bio pravi mail za sponzore. Uglavnom kaže ovdje, ako si zainteresovan za kolaboraciju, molim te odgovori na ovaj mail i naš menadžer će vas kontaktirati što je pre moguće. Naš menadžer, a ona se ovdje reprezentuje kao Rebecca Beaton koja je već menadžer, znači malo debilno, ko da su, razumeš, samo copy-pastovali svima mail, jel? Mislim, ja sam znao da je ovo scam mail, ali rekao, ajde da im se javim i da vidim šta će oni to meni da odgovore. Naravno, nisam klikćao ni na jedan ovaj link, iako verujem da je pravi link, čisto da te navuku, razumeš, jer oni ne mogu ništa ovdje da uradi. I ništa, okej. Ja im kažem, hello, da, zainteresovan sam u vašu ponudu, da li možete mi dati više informacija o vašoj promociji? On se sada tu javi ili ona, kogod, verovatno neki Indijac, hello, I'm your tech support, do you want to go on a team viewer? I kaže, dobar dan, kako se osjećate? WTF, šta kako se osjećam, bem vam sepet skamersko. Zaista se nadam da ste dobro, kao. Da, zaista se nadate da sam dobro, a? Kao, vidi ovo. Our whole friendly team does not support. Znači, gledaj šta oni ubacuju ovdje. Da budu legit, kao, znaš. Treba sram da ih bude ove skamere. Majke mi, koja su to đubrad od ljudi? To je nevjerovatno. I onda sada ovdje ovi pišu kao... jedu govno. Uglavnom, za Vikinge i tako to, kao šta je igrica, bla bla bla, verovatno su skinuli sa nekog sajta, iskopirali i pastovali ovdje. I sad kaže, da li imam ja neke svoje rate koliko plaćam integracije, i ako imam, verovatno kao možemo da se dogovorimo. I sad ono kaže kao, mi smo spremni da vam ponudimo $1.400 po integraciji. Znači šta je integracija, to vam je 60 sekundi da kažemo kao reklama u videu, ono, znate kao, ide intro i onda ide ta reklama.
razumeš? I oni bi kao dali $1400 kao, druže, niko ti ne bi dao $1400, bar meni za moj kanal, možda mi dali, ne znam, Muđi ili nekome koji je veći, ali meni, ne bi dali toliko, razumeš? Već mi je i tu, brate, ono, mislim, znam da je skam, ali rekao, ajde da vidi baš šta će još diseru, razumeš? Kaže, ali ako vam cena ne odgovara, možemo da je promenimo kao. Naravno, dobit ćete i referral link i možemo da vidimo koliko je gledalca kao ušlo kroz taj link, instaliralo igricu. Automatski ćete dobiti neki deo novca kao preko toga affiliate linka. Možete odmah da podignete te pare kao gde god hoćete. Znači, ne. Kao Viking Office, kao imaju poseban Viking Office samo za promotere, a? Kaže, dobit ćete 15% od svakog recharge-a od subscribera u igri i $0,3 na instaliranje igre. Znači, zamislite 1000 vas da instalira igru, znači, ja bi dobio Borazeru $300. Znači, jedu govna, samo tako. Uglavnom, tu sad seru kažu da će to uglavnom da traje minut, znam, već sam vam objasnio kako to sve funkcioniše i oni sada kao tam najviše odgovara za plaćanje, mogu da plaćaju kao i u kriptovalutama, iako mi to nikada apsolutno nije bilo da se bude plaćanje u kriptovalutama, nikada mi se to nije desilo, da se neko tako javio, tako da i to vam govori da je neki skam u pitanju. Sad kao, poslaću vam Media Kit, promocionalni video, skriptu i Viking Office, ovo ono. Aj, Viking Office kao to za affiliate link, jel? I sad kaže, kao Viking Office, kao trebao bi da se loginam tu, da potpišem ugovor, ovo ono, znači dobijam svoj personalni login i password i tako dobijam taj kao referral link kako bi mogao da se tu učlanim, jel? Kada potpišem ugovor, kao oni će mi poslati 50%, znači od $1400, znači pola $700 mi pošalju kao odmah, ali kao budite sigurni da pročitate sve materijale, to jest da vidite sve ono što treba da se ubaci kao u reklamu. Ok, legit, ti misliš kao, super brate, ovo je baš ekstra, razumeš? Lagano ću zaradim pare. Kada ono, šipak brat, kaže da tvoj username i password da se uloguješ. Evo ga ovde. I Dropbox link. Da skineš Dropbox, neki program. Znači, gledajte šta kaže. Instalirajte i arhivirajte na vašem Windows kompjuteru. Znači, preko Dropbox linka. Unzipirajte arhivu i onda ono ukucate ovo, ono. Watch the promo and script logging to Viking Office. Znači, trebate skinete neki program Viking Office, koji by the way ne postoji. Ja sam radio već s ovim pravim Plariumom za Raid Shadow Legends, ako se sećate, i poslali su mi preko Google Drive-a samo te promocionalne videe i to sve i rekli su mi da ja napravim klipić i da im pošaljem da oni vide da li će da im se svidi. Tako je bilo za svakim sponzorom. Ali ne, ovde skinete Dropbox, tamo ovo ono, skinete njihov RAR program, uloguj se kao i tu ćeš da vidiš sve kao. Pa ćemo onda da se čujemo. Ta je ovde stvar. Vi skinete taj program na vaš kompjuter, ulogujete se unutra i taj program sadrži keylogger u sebi koji će da vam ukrade podatke. Tako da, svi koji se bavite YouTubeom ili nekom drugim poslom gde su vam vaši nalazi poprilično, kažemo bitni, jel meni je ovo posao. Tako da, bukvalno, da su meni ovdje uzeli akaunt, ja bi ostao bez ičega. Tako da, ljudi, nemojte da se pravite glupi, nemojte da nasedate na ovakve gluposti, znači, verujte mi, milion dobijam takih, znači, evo, pogledajte ovo, znači, Mobile Monkey Auto, znači, WTF. Oni meni tu kao se javljaju i ja njih ignorišem, pa brišem, pa spam, evo, vidite ovo. Ja to brišem stalno, ali, brate, toliko ima tih scam mailova da je to neverovatno. Znači, na dan dobijem 5-6 takih mailova, ja to obrišem, ali opet, brate, to dođe, razumeš? A pogledajte samo ovo, ista priča, znači. Jednostavno, ne znam zašto YouTube ili Google, koji drži Gmail, jednostavno, zašto od mene pobriše te mailove? Brate, ako se vidi da je scam mail i ako više ljudi reporta taj scam mail, brate, briši, nemoj da mi dolazi, razumeš? I bez veze tako svaki dan 5-6 mailova ja moram da pregledam, da trošim svoje vreme na ovakve gluposti. A neko ko se ne razume, može vrlo lako da ispuši. Ko što ste i vidjeli na balkanskoj sceni se isto dešavalo da hakovan sam, eto kako je hakovan. Upravo ovako, nikako drugačije. Možda imaš nekih caka kako možeš budeš hakovan, ali ovo je najčešća stvar koja može da ti se desi. Tako da, ljudovi moji, pokušali su, naravno, profesionalizam. Ješ mene da hakuješ, druže, nisam ja jeo bunike. Uglavnom, ja sam ovo da podelim sa vama, naravno, kolegama youtuberima da se ne zezaju i da ne nasjedaju na ovakve
fore. Nadam se da su uživali u klipu, eto malo drugačiji klip nego inače. Mi se ljudi moji vidimo u sljedećem videu ili live-u i to bi bilo to. Ćao, čao!